Uyan. Doji. Što me sad zoveš? Dođi da vidiš. Pa šta da vidim? Ljudi, sledeći prank, ne sme da me čuje, je da vidi se dobro zbog plica. Ako u realnom životu izgleda više na brown, znači, fake ovo, da, videli ste, fake poop, evo ovdje će vam piše poop, fake poop, koji ću ostavim ovako, ne, i kada prođe, ja mislim da će, ne znam, da će da bude ova reakcija. Da, baš ta reakcija, znači. Sada, op, raspada se pup, nebitno, spojit ću ja pup. Pup se lako spaja, još puno pupa, šalim se. Idemo ovo da postavim. I kako da ga namamim, vidjet ćete. Kako mu govance? Vidjeli sam u reakciju. Ja ne mogu da verujem, ovo je previše dobro da bi bilo istinito. Pozdrav dobijaju ove likove na ekranu. Ako želite vi pozdrav, lajkujte video, subscribeujte se i napišite u komentarima jesam. Zapratite me na Instagramu, evo vam ime. I dobit ćete pozdrav.